neću imati seks i neću da pijem. U roku 7 dana sam prekrdašila sva tri. Sorry, nisam seks, to je bilo kasnije. A ova dva sam, brate, odma. Toliko o meni i mom karakteru. Po Anđelu, ali... Ko? Andrijana. Ne, ona druga. Marijana, ona je Brown. A Brown? Da. Čeka, pa daj, a ona što je prošla kod tebe nokte preradila? Andrijana, ona je crna. Ali ne, ona nije tamno baš crna, nego... Spam se, kad smo zaspali, onaj haos je bio.